I pozdrav svima ljudi, evo mene opet u današnjem klipu nastavljamo sa Hearts of Iron četvorkom i boga mi, ja ne znam šta sam beš, aha, znam, dobro, okej, sve mi je jasno, ništa više ne moram da znam, to je to, jel ovde mogu da idem negde, ne, znači, tu smo ih izgurali do kraja, gde ste vi? Nemate vi tu šta više da čuvate granicu sa Holandijom. Nego ćete vi lepo meni da idete brodićem odavde tu. Tako, tako. Ajde. Tako je, ne, sada imam šta ovde imamo. Low ship straight, gde je meni još neki ship? Evo su ovde dva. Eto, vas ću pošaljem ovde. Da spojim, eto. Dobro, to mi više to nije bitno, mogu da isključim. Dobro, i to je totalno nebitno. Nema divizija u treningu, nisu nam ni potrebne. Iako budu bile, dodat ćemo ih, nije problem. Idemo ovde na transportne avione. I da ih dodamo. I mogu bi čak i ostale. E tako, pošto sam i avione sredio, vas sam poslao tu u ljubičaste. Ovi zeleni ste to... Vi, ne, vi ste to. Aha. Pa, šta s vama da radim, bože. Znam, vas ću šaljem ovde. Možete prođete kroz Španiju? Ne. Zašto nas... Aha, odbili su anti-committant pack. Aha. Dobro. Sranje. Ne vezi. Gde su ovi? Aha, vi ste tamo. A vi ste tu. Stani samo još jednu stvar da radim. Dobro, vas sam tu rasporedio. Znam šta ću da radim sa vama. Vas ću poslati ovde dole u... Kako se zove? U Italiju. E sad, ovde imam problem. Dobro, šta mi je više bio? National Spirit... Aha, improve national spirit. Dobro, to mi je bilo. A sad će biti... sad će biti, bit će. A šta će biti, nemam pojma. Jer šta god ja da hoću da bude... Teška posla. Ajde za sad da idem na tactical efforts. Za sad. Evo ovako, sad sve vas lepo da spičim tu. Sve ovako, sve, sve. E sad. Plavi, da vam promenim u infantry. Da, u infantry. Crveni i vama da promenim u infantry. Da mi ne budete ovaj više... Dobro, ti možeš sad lepo se vratiš nazad. Samo dok se oporave malo. Čim se budu oporavili, to je kraj. Do jaja. Super, još mi se sad i oružje završilo. Ekstra. Ajde ovdje da idem. Evo, sad sam ga brale za glabao kad trebam da... Da spakujem sve ovo. Koliko mi treba? Dva, tri će da mi treba. Kak i dva. Dva, tri. Aj sad da podignem to gore. Ajde bre. Ajde bre. E tako. A dok ja to podignem sve gore.
sva tri. A jebote, koliko će mi trebati za... za reinforcement, strašno. Uff, ne znam što ću raditi. A šta se radi, ratovat će sa starim puškama, povremeno će dobijati po neku novu i... Šta se radi, gledaj, ti meni treba 105.000, brate, pušak. Zajebi. I još samo ovo poslednje. Ima neka fora ovako, samo da podignem. Ovako samo, hopa. Na gore. A ima, pa dobre. Tako je, pa to mi treba jebate, dobro što sam provalio. To mi ne treba više. I to mi ne treba više. E, a sad... Šta bih još tu mogao? Vi mi ne trebate više. Tau artiljer, imam 10.000 vas. Eto ga. To je to. Damn, gde je to? 106.000. Evo, Turci hoće da... Hvala Turci! Hvala Turci! Gde su ti? Su turske divizije koje ću ja dodati ovde. Da ih ima još. Dobro, vas tu mogu da dodam. Uf, jebate, kome da dodam? Vas mogu da dodam... Nikome ne mogu da dodam, mogu jedino da ih povučem tu. Ma neću da ih vučem tu. Ju. Tako. Hm. Vas ću dodam njima. Pa se vi tu jebte. Kako znate i umete. Dobro. E, sad da vidim ja koji to još problem imam. Da li uopšte imam neki problem. Zeleni imaju misiju koje treba svi da se pridržavaju. Tako da, to što imamo na ovu vojsku, to je samo bonus. Dobro. Ovako, pa bi mi mogli ponovo da... Uđemo u London. Što da ne? Zar ne? Vi ćete na Sveti Nikad da uđete ovamo. Ah, dobro. Iskreno se nadam da će ovi ovdje izdržati. Kurac, bravo. Sam rekao se uđu u London. Dobro. Tako je.
Baš smaraju ovi, kako se zove. Šta je Grčka, nisam vidio. Nije ni bitno. Da je nešto bitno, vidio bi. A realno. U, ne. Tako, tako možete, možete da se povučete. To je to. Ovo je researchovano, super, odlično. Idemo ovdje dole, šta nam to daje? Recovery rate, organization plus 10. Odlično, to volim da vidim. To volim da vidim. Ovi u Londonu će ga ispušiti tako slatko. Čekaj, stani, imam ideju. Stani, stoji, ne mrdaj, obustavljaj. To. Tako je. Ovaj, vas ne mogu da iskoristim kao padobrance, to je problem. Ali nemam nikakvu luku, niti imam bilo kakav superiority da bih ja mogao. Ali ako bih uzeo vas i spakovao vas ovdje. Tako je, a vas poslao tu. Tako je. Morao sam da počnem ponovo da snimam od 1. augusta, nešto mi se ubagovalo i toliko se skenjalo sve da ono prosto nije humano. Tako da ja sad moram ovako njima da dodam rutu gdje će oni ići. Zašto idem ovako obalom? Zbog toga što želim da što više supplies dobiju. Samo da se niko ne uputi ovdje. E, to je to. Da što više supplies dobiju, jer što više supplies imaju, to je bolje za mene. Gdje su mi ovi brodovi? E, tako. Vas ću spojiti i vama ću dati... Sam spojio? Nisam? Zašto vas nisam spojio? Šta, ne možete se spojiti, šta? Dobro, nije ni bitno. Ovaj, puštam ih tako uz obalu da idu da bi mogli što više da se ovaj, kako se zove, što više da dobiju supplies sa preko mora, da bi mogli što pre da se oporave i da krenu dalje u napad. E sad, ja ovdje trebam. E, tako je, dobro, oni idu tu. To je bitno. Ako stojimo ovdje. I nema baš najbolje, a? A dobro, šta ćeš? Ne može ni svaki put da ide baš onako kako zamišljaš. E, samo bitno da oni dobiju što više ovaj... Što više opreme. Smaraju ovi Britanci. Znači, bukvalno ne daju mi da se krećem, jer šalju po diviziju, po diviziju, po diviziju. I onda ono... Smara. Ne pravi mi nikakvu štetu. Samo mi oduzimaju vremu. To mi jeste stvar. Znači, ništa pametno nisu oni uradili. Ti bilo šta. Znači, samo su mi oduzeli mnogo vremena. Ništa, vama ću dati opet tu misiju. I vi bi mogli da se iskrcate ovdje.
U Dublin. Zašto da ne? Pa da. A laganit. Stavit ću tebe, ali ti mi za sad čekaj tu, ne mrdaj odatle, da skupimo što više vojske možemo. Ovi se nadam da će ono što pre, to bi baš bih volao da se što pre upute tamo. Izgubit ću ove tri divizije ovde sigurno, ali nije ni bitno. Traje mi 51 za reinforcement. Dobro, imat ću dovoljno. To je to. Da, 108 dana. To je za 100 dana još. E sad ako presjetite do Liverpoola. Sve. Ili, možda još bolje, vratite se vi nazad u Hull. Tako. To je Hull City. E tako. Tu imam opasno dobre ideje. Tako je. I pošto smo njih probili, neće sad se povuku. Ovi se ovde već povlače. Samo da još ove ovde protera. Čim budemo završili ovu borbu ovde, oni će početi da se bore sa ovih. E, dobro. Sa njima se neće ni boriti, što je i dobro. E, sad ću ja tu lepo... E, tako. Tako, tako. Samo vi napadnite ovaj hal. Tako, i onda samo da napravimo ovako. Da napravim ja sebi ovde, u sred njihove države, jednu moju državicu malu. Gde ću ja moći da dobijam ovde preko ove luke supplies. Gdje ću imati vojnu, to jest aviobazu. Tako je. I I onda polako da se širi. Nadam se da će oni... Oni za 16 sati stižu. Odlično. Tačno na vreme su stigli. I tačno smo se podelili ovde da odbranimo tu našu, nazovi, državicu. Širit ću se možda gore ka Newcastle ili možda po... Ne znam da li da delim Britaniju, jer zajebano je podeliti ovoliku državu. Ali bi mogli... Tako. A vi ostanite tu, vi branite. Stići će tu za 20 sati. Odlično. I mogli bi posle toga u Newcastle odmah. Stigli su pre nas. Kako se zove?
Ja bih mogao da se vratim čisto da ih... Tako je. Da ih počistim totalno. Tako je. E sad ovako. A možda kad bi vas poslao ovako. Tako je. Vidite, u Newcastle stižete za koliko? Za 20 sati. E tako, sad sam ja lepo poslao njih ovako, ovdje da se ja proširim malo. Super. Super, daj to ovamo. Šta možemo ovdje? Air superiority ili... Air superiority, naravno, to je najbitnije. E tako. Oni idu u Leeds. Dobro, ja ne znam. A dobro, sva sreća. Imao sam sreću što je jedna divizija. Da je bilo više, oduzeli bi mi vreme. Ovako mogu da ih pošaljem pravo u Leeds. Čim budu završili sa ovom jednom njihovom divizijom. A da, tako je. Pičite pravo vi u Leeds. Tako je. Odlično. Odlično. Počistio sam ih sad ovdje na brzaka. Još kad budem poslao ovih 27 ovdje, u Irsku, pa iz Irske kad budem krenuo da čistim, tek će biti dobro. Iz Lica možete pravo u Manchester pa u Liverpool. Odlično. A iz Liverpoola možete ovako. Tako je. Odlično. A ne, izgubit ću ovdje. Morat ću ovako se vratim. Odlično. Dobro, ovdje su me malo zajebali, ali ništa preterano strašno. Imam što ja ovdje imam. Ma to mi ne treba, daj mi... Air experience, research time for... Ma to mi ne treba. To ću. Još bolje. Ne znam koliko su ovaj... A tu su skoro na pola. Otprilike bih rekao. Tako je. Tako je, možemo odmah da ih napadnemo tu. Nek se oporavljaju one divizije tamo gore. Ne znam za koliko oni stižu. Za 20 sati. Nema šanse ja za 20 sati ove da dobijem. Ovo, ali mislim da neće puno... A ne, vi se povucite tu i odmarajte. Dobro, oni su mene ovdje kao zatvorili. Ali... To nije ništa strašno. Kako stojimo... Što se... Ma dobro, to mene interesuje. Kako stojimo što se tiče brodova, to mene zanima. Ali to ćemo tek na kraju mjeseca, ja mislim, da dobijemo. I zanima me samo još jedna stvar, kako stoji Britanija ovdje, loše. Boga mi, Australija stoji loše.
Ove mi Australija stoji stvarno loše dole. Nema problem što su ovi glupi Amerikanci uključili u rat. To je malo sad. Znači, šalju i oni malo vojske, a i Boga mi slaći kasnije vojsku. Tako da to nije baš lepo i za mene, ali... Super, ovo ću osloboditi. Sa ovih dve divizije mogu da napadnem ovde. Nadam se da će ovaj brzo stići. Da bi mogli da opkole njihove divizije i da njihove Australije kapitulirala. Super. To je ovo. E, vas sad... Mogu da pošaljem... Odavde... Tu. Ajde. A jao, buras, to mi treba, to nemam. Ću da idem u kurac. Nemam ove konvoje, to je problem. Dobro, imat ću nedeljno, dobijam po 4. Ju. E, tako, polako, ali sigurno. I mi njih ovde stiskamo i izgubit će oni ove dve divizije ovde. A mi ćemo, Boga mi, dobiti nama ovde još malo teritorijice. I Boga mi, oslobodili su se naše, to jest napunili su naši baterije ovde, oslobodili su dosta i dobili sad dosta supplies-a, tako da je to odlično. To je više nego odlično, ali ja sad imam ovde problem sa... Sa... Kanada. Koja ima jednu diviziju ovde koja mi stvarno pravi probleme. Moram da očistim ove njihove divizije što je pre moguće. Jer vidim da se Britanci već spremaju ovde za sljedeći napad. Vi bi mogli da idete gore ovako. Čisto da probate još nešto da zauzmete. Dok ću vas poslati ovako tu. Da čistim ka Birminghamu. Odlično. Odlično. Ovo je super, sa ovom jednom divizijom gore nam je to vrh. Jer mislim da Britanci gore baš ništa vojske nemaju. Da su baš ono... Truli što se tiče vojske gore. Dobre, možemo da uđemo odmah u Birmingham i da ih sa leđa onda skenjamo. Ovako, pa ovako, pa ovako. Eto. Mislim su baš ono što se tiče gornjeg dela Britanije, ono, truli totalno. Vidim da su ovi već oslobodili ovde dobar deo. A i ovde što se tiče Francuske.
Jebi ga, brate, ne mogu ja na šest fronta se borim odjednom, a moji saveznici da blenu ko ovce. Ako možete, vi prođite i tako. Ma ne bre, stani. Tu ćemo da izbacimo to. Nećemo imati front gore. Gore će samo ovi naši da čiste šta mogu. A vi možete tu dole da se rasporedite. I to što je podeljeno na 11, to ćemo također da izbrišemo i da stavimo da je to za vas. A što se tiče vas, vam ću staviti 31, sem vas. Vi idete tamo gde sam i rekao. Znači ovako. E tako. Odlično, na izvršenje. E, sad ću da ih pustim malo. Čekaj, nismo ušli u Birmingham. Aha, ja se izvinjam. Za malo da ostane neosvojen. Imaću problem ovde, znači, sa ovim majmunima, te kako ću imati problem. Što ovde već ima. Šta, Mađarska hoće da nam pošalje jednu diviziju. Hvala lepo. Pretpostavljam da je to ta jedna. Da. I nju ću pripojiti uz... Gde ste vi? Dobro. E, vi sad imate drugu misiju, a vi ćete ići ovde ovako. Gde ste mi vi bre, zeleni, vi. Šta kaže Italija? Italija će poslati još jednu diviziju. Aha, ovi se vraćaju pošto su završili, pa čekaj stani, nisam rekao da je kraj. I tako. Pa goru u Glasgow. A sad oni baš nešto ne oporavljaju. Ovaj. Ali bih, na primjer, crveni mogao da kažem da zauzmu ovaj deo tako. I plavima da kažem ovaj deo ovako. Odlično. Odlično, ovo je i više nego odlično, bolje nego što sam ja zamislio i isplanirao. Ovo je samo što me muči što su se probili ovde. Ovo je, ali bože moj, šta da se radi? Čekaj, aha, ovo ću pripojiti tu. Pa sad, znate šta treba da se radi. Da, mislim da oni svi već dobro znaju šta treba da rade. Samo da očistimo ovaj Britaniju. Jer ovo je stvarno već postalo... Ovdje ih možda čak i dobijemo jer imamo više brodova. Vidim da se Francuzi kao nešto oporavili, ali to nije ništa strašno i to me ne brine. Nego što nemam sad trenutno na evropskom kontinentu, ovde na kopnu, nemam nešto puno,
nemam nešto puno vojske, to je meni jedini problem i jedina ovaj stvar koja me nervira. Mi je sve ovde u Africi, bukvalno dve najveće vojske, to jest taj kaže tri, dve od tri su mi na britanskom ovom ostrvu, ovaj, dok mi je treća u Africi. I onda jebi ga, šta da kažem. Moram da očistim ovako. Taj glupi front, to mora se očistiti. I mora se postaviti nov. Znači... Aj sad da vidim kako ćete to raditi. Tako. Ja i zdravo. A morat ću manuelno da upravljam njima do kraja jer... Od ovoga automatskog vidim da nema ništa. Dobar, posto idemo ovako, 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 ovako. Pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa tamo, pa nazad. I onda može nazad, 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 nazad. I mislim da sam tu već prošarao sve. I na kraju samo vratite za to. Jebate. Ali sam sad prošarao jadna ova jedna divizija. Ja ne znam šta sam im rekao da urade, kamo li oni. Dobro, Britaniju smo, mogu slobodno da kažem, počistili. Zgazili smo ih. I ovaj... I imat će kapitulaciju kad budu bili na 10 ili manje posto. Što je jako blizu. Jako blizu. Jer se naša vojska ovde oporavila maksimalno. Znači maksimalno. Oni ovde ljudi sami napreduju kako njima odgovarava. Nema tu više mojih naredbi, nema ničeg. Znači, lepo ljudi dođu sami i kažu hoćemo to da osvojimo i oni osvoje to i to je to kraj. E sad, dobro. Vi se tu lepo zabavljate, koliko ja vidim. A mene više zanima sad ovaj afrički kontinent. I zanima me da li će to uspeti. Ili ne. Drago mi je što je Australija pala, što je kapitulirala, zbog toga što su slali toliko vojske da to prosto nije bilo humano. Ja ne znam stvarno dakle njima toliko vojske. Šta meni treba? Guma. Dajte još gume. Nemam konvoje više, čoveče, za stvari koje mi trebaju. Opet mi fali. Ali to fali zbog toga što ne mogu oni ja pošalju trenu. A ne zato što nema. E dobro. Pošto smo zauzeli sve kao što je i planirano. Vi možete idete tu. A plavi mogu da idu ovde. Dobro. Čak i vi. Čak i vi možete isto tako. Formation play, dobro, to je završeno. E sad šta možemo, air superiority, mission efficiency, može. Odlično. Odlično. Evo su ovdje još neke australijske provincijice, ali ništa posebno. Imam još tri. Da li je realno da... A ništa, stavit ću ovako, pa kao nek bude te tri tu.
Stari, pa ići to skroz gore. Pa kad bude bilo. Eto ga. Ujedinjeno kraljevstvo je kapituliralo. Tako je. I više, nema šta traži oni ovdje. A da. E sad, čekaj, ko je to, moj rat protiv Francuske, aha, super, divno. Sad kad budem lijepo poslao svu ovu vojsku nazad, baš nikako ne mogu da ih pošaljem ovdje, a? Ne. Znači, za to mora definitivno ova ovdje divizija koja mora sačekati još nedjelju dana. I iskreno se nadam da će moći da idu u Dublin. E sad, ne znam da li mogu da vratim moje nazad. Možda kad bi ih ja prebacio da opet budu paratroopers, pa... Hvala lijepo za 9 divizija. E, a sad ja vas lijepo... Opa. A sad samo da uradim jednu stvar. Ćemo da vidimo da li mogu sad, kad budu ovaj avioni prešli ovdje. Dobro. Mogu odavde da ih šaljem. Ma dobro, bacit ću ih ja nazad sebi ovdje. A da, to mi možda i najbolje. Vratim ih ja na svoju teritoriju, pa kad oni budu spremni, spremni su. Možete vi polako da se pakujete, da idete tu. Crveni su, ja mislim, već krenuli uveliko. A da, evo su, vraćaju se. Vraćaju se nazad. Ma obustavi bre to, neću još, polako. Prvo se vi skrpite svi tu. Mogu da invitujem u faction. Legionares Bulgarija. Pa hoću. Hoću invite to faction. Yes! Tako je. I Bugarska je prihvatila ovaj... Ma, to me sad ne zanima. Bugarska je prihvatila da se pridruži ovaj... Bugarska je prihvatila da se pridruži ovaj nama, što je super, još samo da vidimo šta ćemo sa Rumunijom da radimo. A da, ja mislim da već znam, ali ajde, nek bude. Vas ću staviti u novu diviziju i daću vam ovog smiješnog vijeka, kakav je lud. Ovaj, mislim da mi još nije mi još prošla sva vojska. Ali će preći. Vas isto moram da promijenim u paratroopere. Tako je. Moram da vidim što ću svojim political power-om, imam
800 political power. Nema, oni su ljudi nepopravljivi, znači to je strašno. Ako sam rekao da ne dirate ništa, znači ne dirate ništa dok vam ne kažem da radite nešto. Infantry Division. Yes. Super. E sad skrpite lepo svi tu. Dobro, jer innovations, odlično. Idemo ovako, idemo tako kao što sam mislio. Znači opravim nuklearnu ovaj. Super. E, još samo da vidimo sa Rumunijom šta ćemo. Boost party popularity fašist. Ostavit ću njih, nek budu fašisti, nek budu naši. Ne moramo ni mi da imamo baš sve. Ove, ali sad ja da vidim ovde šta ću da uradim i kako ću da uradim. Znači. Ne. Ali bih mogao da idem. A to mi je trenutno možda i najbolje. Close economy to da. War economy, total mobilization. Neću total mobilization zbog toga što ću izgubiti ovaj 3% populacije koje mogu da pozovem da ratuju, ali deli fašizam bih mogao da izbacim jer mi totalno ne treba. Ali bih mogao. Nemam national unity, to je problem. Deli communism civilian factories. Ali bih mogao to, na primjer. Što da ne. Da nam bude još lakše. Mauser. A to je sve... To je sve super. Tako da to neću dirati. Jedino da vidim možda... Ne. Army experience. Ne. Ne i ne. Ništa, za sad neka... Neka je to tako. Crveni se polako oporavljaju i vraćaju u normalu, što mi se sviđa. To je ono što sam ih hteo. Plavi se skupljaju, plavi su se već i skupili. Samo ne jedna divizija tamo. Za plavi imam možda drugi plan. Njih bih mogao možda da bacim ovako tamo. Što da ne. Bar da počistim sve to što je ostalo ovaj... Da počistim sve što je ostalo od te Britanije. Jer ne znam kad ovi kreću. Organizacija im je ono, totalno u fullu. E sad, samo ne znam kad oni kreću odavde. I da li uopšte kreću. To je meni problem. Ali nije ni bitno. Neka su. Mada u suštini, ja to uopšte nisam ni morao. Da sam znao da će bude ovako, ja bih to lepo ako isključio. Pa sad lepo kažem vama, opkolite vi to tu, pošto ste mnogo dobri u tome. Tako je, pa ću sad lepo to da počistim nazad sve lepo. Tako, vi se još niste oporavili kako treba, ali će se to polako sve normalizovati. Tako da bih i vama mogao da kažem da postavite taj neki front tu. Pa da polako počnete da čistite ka tome. Odlično. Odlično. Za 300 dana bih to mogao. Pa bre, to je dobro. Ja bih možda trebao ovo još bolje. To bi mi bilo mnogo bolje.
Tako. E sad, hoću da uradim još samo jednu stvar. Edit. Da dodam još jedan set ovako infantrija. Tako. Da dodam još jedan set paratroopera. To jest još dva seta. I da dodam ovdje, jel mogu da dodam uopšte nešto? Ne mogu da dodam uopšte više ništa. Ok. A čekaj, a kad resetujem, isto je. Šta je jedu govno. Ne mogu oni da budu paratrupisani kao Infantry Division, ali ću ih ja promijeniti da budu paratroopers kao što sam prošli put radio i ja zdravo. Ne sam ih možda mogao da dodam ovako, umjesto ovih tu da dodam Mountaineers jednom ovako ceo red, čisto zbog ovaj da se bolje pozicioniraju na polju. Tako, samo da im promenim da im ovdje bude ovako. E, to će biti moj infantry. I sad će sve divizije da najebu koje su infantry. E sad ovako. Pa i vama bih tu mogao da kažem samo da idete tako. Pa ono, samo upadnite unutra, šta drugo da vam kažem. Kao vi crveni. Tako, samo da se ova jedna divizija ovih padobranaca pošalje. Evo, kreću. I oni su za tijeli čas tamo. Tako, idemo na infantry. E sad, pošto ste infantry, možete polako već da čistite sve. Kako stojimo sa Irskom? Oni su... Oni su sranje. Oni su teško sranje, tako da i što se njih tiče, to može se otpiše polako. A, dobro. Ovdje mi je jedino sad... Sad ne znam koja mi je ovo divizija ovdje. Stani. Ste to vi. Ajde vam promijenim boju da budete možda roze, brate. Takvu diviziju nisam imao. Eto. Sad ste roze. Pa da vama kažem da krenete unutra, čak i desite vi. Da li uopšte možete nešto tu da uradite? Možda i ne. Super, dali su nam 20 nešto divizija. O, sve bugarske divizije su nam dali. Super. I vas ću smestiti sa ovim turskim divizijama ovdje i poslaću vas sve tu. Odlično, samo vama da promenim boju u neku... Aj, nek bude neka siva. Može neka siva. Tako. Ta neka boja da bude. Odlično. Kako stojimo ovdje, ne baš najbolje, ali izgurat ćemo mi to. Aha, vi niste imali ovaj naređenje da izvršite dužnost ovdje. Vašu. Ovo možda čak nisam ni morao da mijenjam. Sad mi je sa vama samo problem što nemam... Dakle, da vas šaljem. Ma bre, za sve bre, šta je? Svi u paratrupe. E sad, jedino... Ovde... Da dodam...
Aj, može ovih 12. I sve da ih asajnujem. Samo da vidim kad su oni tu. Kad budu bili tu, možemo da, ovaj, čak što više mi mogli to uskoro. Super. E tako. Vas ću odatle slati nazad tu. Čim budete mogli, letite. Ostavit ću im to, ne mogu stvarno se cimam za toliko. Pa se moram brodom da ih prebacujem, a to me nervira. A vas ću pripojiti ovim roze ovde. I vi možete polako ovako da pičite tu. Ništa ljudi, onda to bi bilo to za ovaj klip. Ja mislim da je ovo ispalo odlično. Britanija je kapitulirala u ovom klipu i to ste vidjeli sami kakvom sam ih taktikom razbio. Znači, prosto se divim sam sebi nekad kako umem da budem tako dobar taktičar. Šalim se naravno, nemam pojma, ali trudim se. I nadam se da ste uživali, nije bilo davno Hearts of Iron klipova i slobodno mogu da vam kažem da mi je zafalilo malo da upalim Hearts of Iron, jer baš ono, baš dugo nisam igrao i dugo nisam ni snimao, tako da ono, kad upalim ovako, onda bukvalno tih sat vremena je ono, prosto prvo ne znam šta sam sve isplanirao da uradim. E onda kad se setim što sam sve rekao da ću da uradim, što sam sve isplanirao, onda tek ide uživanje u izvršavanju svega toga. E sad ovako, vas samo tu takvu genta pošaljem, da vas čisto očistim. Odavde select all i mogu i vas da vratim tu. Čekaj bre. Select all. Čekaj, moram otvorim ovdje. Uf, čovječe, ne mogu da ih šaljem tu. Aj, ništa ako ne mogu da ih šaljem tu, ajde, poslaću ih ovdje. A dobro, ih već šaljem. Okej, onda super. E, a vas ću sad odatle poslati, čekaj bre, ste bi već prešli svi, dobro, e sad ću vas odatle poslati, gdje ih šaljem, ajde što bliže Francuskoj da budete. Mislim sam ih poslao sve odjedno. Da, daj, vidite njih što su oni odmah zaleteli tu, ej. Pazi, odmah će oni da dejstvuje, ne moš tako. Skupite se svi tu i prebacite se u infantry, tako je. Ej, onda, tek onda, posle toga možete vi polako vama. Ovi me nerviraju, već su počeli da me nerviraju. Ako sad ne krenu, kad ove tri divizije budu došle ovde, ja ih šaljem, znači, manuelno. Jer automatski vidim da su nešto zakazali. Da, zakazali su. Svi u napad. Ništa ljudi onda, kao što sam rekao, znači to je bilo to. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, a u sljedećem klipu, pa ne znam, razmislit ću možda, ali možda šaljem vojsku u Ameriku. To ćemo tek da vidimo. Ništa, za sad, pozdrav! And the beat drops out.